Veliko mi je zadovoljstvo da sam danas u Pirotu, gde Srpska napredna stranka očekuje briljantnu pobedu pred izbore koji su zakazani za 16. mart. Imaćemo novog predsednika vlade Aleksandra Vučića, imaćemo 4 godine da nastavimo sa politikom koju smo započeli nakon izborne pobede u maju 2012. U naredne 4 godine glavni zadatak naše stranke biće da se u što kraćem vremenu zaposli što više ljudi. I ja sam zato i kao potpredsednik Srpske napredne stranke danas došao u Pirot da o tome razgovaramo, da napravimo planove, da u svakom mestu u Srbiji, posebno na jugu, ovde u manje razvijenim sredinama, a pre sat vremena sam bio u Beloj Palanci, juče sam bio u Surdulici, jasno i glasno ljudima kažemo da postoji šansa, da postoji narodna snaga, da postoje programi, da postoji Srpska napredna stranka koja će raditi na tome i koja nikad neće izneveriti svoju zemlju i koja naravno nikada neće izneveriti one kojima je pomoć najpotrebnija. U Srbiji imamo i manje razvijene i razvijenije sredine i zato je veoma važno da jasno kažemo da će veoma važan deo državne akcije, državne pomoći ići pre svega ka nerazvijenima. I to u mnogo segmenata. Danas ćemo uručiti i ugovore za realizaciju infrastrukturnih projekata u Pirotu i u drugim opštinama u ovom kraju. I poruka je zapravo jasna. Onako kako smo radili u proteklih godinu i po dana, sa još većom snagom, sa još većom energijom, tražimo i verujem, dobit ćemo mandat od naroda da 16. marta nastavimo. Uspeli smo da zaustavimo propadanje Srbije. Uspeli smo pre svega snagom našeg predsednika Aleksandra Vučića, ali svih vas, jer jedan čovek to ne bi mogao. Uspeli smo da Srbiju podignemo iz mulja. Sada je vrlo važan drugi korak, da se Srbija uspravi, da domaći, strani investitori, ne kroz bajke, nego kroz realnu akciju, preuzmu odgovornost, da zaposle ljude, da to rade na odgovoran, pošten, fair način, da raščistimo sa svim prljavim stvarima iz prošlosti i da Srbiji zapravo okrenemo novi list. Ja verujem da ćemo uspeti, ali to najviše zavisi od ljudi. Ako nas ljudi podrže, ako budemo imali i veću podršku nego što smo imali do sada, ja sam siguran da ćemo uspeti. I na vama je isto velika odgovornost. Na nama najveća, ali ne manja na ljudima, na građanima, posebno u sredinama koje imaju ovako velike probleme kao što imaju nerazvijene sredine. Ovde ima i šanse koju možemo jasno da vidimo. Moramo da završimo koridor 10, moramo da završimo druge infrastrukturne projekte. Moramo da oformimo poseban fond za pomoć nerazvijenim opštinama. Takvi fondovi su ranije postojali, sada ne postoje. I moramo da pre svega pomažemo one ljude koji će biti deo te naše akcije, da pomažemo, juče smo imali veoma dobar sastanak na tu temu, da pomažemo domaće privrednike da tu funkciju zapošljavanja zapravo iskoriste na najveći mogući način. Dakle, centralna poruka nakon 16. u novom mandatu sa novim predsednikom vlade biće ekonomija, ekonomija i samo ekonomija. U drugim smo se oblastima dokazali, dajte nam šansu da se dokažemo i u ovoj oblasti.